regionu, a evo sad vidimo i u Australiji, se zadaje tim narkokartelima i zaplenjuje te velike količine droge koje su namenjene za raznorazna tržišta, kako je to sad u Australiji ili na zapadu. Ali iznenađenje što je do ove zaplene došlo u Australiji. Nismo nešto Australiju toliko posmatrali kada pričamo o tim putevima droge. Pričali smo o nekim drugim državama, uglavnom latinoameričkim. Da li je sada situacija nešto malo drugačija? Pa meni nije, ali zaista nismo do sada čuli da se tako nešto dešavalo tamo, ali nažalost, uživaoci narkotika postoje svuda, pa i u toj Australiji, je li tako? I naravno da oni privlače, odnosno te grupe koje se bave trgovinom narkotika, da nekako doture drogu do tog tržišta. I to je to. Mislim, nema tu šta puno da se filozofira. Dobro, kada pričamo o ovim vestima koje nam stižu iz Australije, kada je reč o ovoj zapleni, dakle skoro tona droge u pitanju, crnogorski pomorci, kako se navodi, suočeni su sa ozbiljnim optužbama i čak im preti i doživotna kazna zatvora. Kako vi, gospodine Roskiću, komentarišete ove vesti koje imamo? Eto, iz pravnog aspekta. Dakle, definitivno već čitav niz godina postoje priče i nagađanja o tome da su Kotor i Bar kao lučka mesta, odnosno ljudi koji su zaposleni u tim prekomorskim agencijama izloženi pritisku, a zarad toga da se uključe u raznorazne oblike šverca, pre svega šverca narkotika. Osim onih koji dobrovoljno pristaju na takve aranžmane, opšte je poznato, ili je bar meni poznato, čitav niz godina, dakle, da se u angažovanju, da ne kažem vrbovanju tih pomoraca, koriste najrazličitija sredstva, između ostalog i ucene, pretnje i sve ostalo. Zato ne bi trebalo da čudi okolnost da su ova dva crnogorska državljanina. Jedan je, čini mi se, bio zapovednik tog broda dužine 190 metara, ako sam ja dobro informisan, i njegov prvi oficir bili uključeni u ovaj transport. Neophodno je da zaista u tim brodskim transportima budu uključeni ljudi koji poznaju ne samo pravila preko okeanske plovidbe, nego da poznaju i objekte, brodove. Čini mi se da je ovih 850 kg kokaina bilo sakriveno u tim nekim balansnim tankovima, da su zapravo, to su tankovi u koje se unosi ili se ispušta voda, a radi se o stabilnosti broda i tako dalje. Očigledno, kao što reče gospodin Radenković, Australija možda za nas nije bila interesantna i nije bila u našem fokusu, ali tržišta na kojima se plasiraju narkotici se zaista nalaze po celom svetu, osim možda u Južnoj Americi kao ovaj lokaciji na kojoj se proizvode narkotici. Tako da, šta je ovde interesantno? Čini mi se, ne znam hoće li se kolega Radenković složiti, malo je promenjena ta ruta i maršruta, dakle taj put. Čini mi se da je u opadanju procenat plasiranja narkotika, direktnog plasiranja na teritoriju našeg regiona, čitajte Crne Gore i Srbije. Čini mi se da ti prekomorski transporti su izmenili rutu tako što se te velike količine droge, pre svega kokaina koji je najskuplja i najinteresantnija droga, idu preko Holandije i Belgije. I sa tog poteza, sa tih mesta, iz tih luka se spuštaju prema drugim zemljama zapadne Evrope, ali i prema Srbiji i Crnoj Gori. Čini mi se da bi dokaz mogao biti ono hapšenje, jel tako, ogranka, kažu, Kavačkog klana u Sloveniji. Očigledno, dakle, kao što je već rečeno, novac je ključni kriterijum
i osnov zajednički imenitelj, osnov organizacije međunarodnih organizovanih kriminalnih grupa. A kao voda izgleda pronalazi uvek neke nove puteve da dođe do svog tržišta. Ali evo, gospodine Radenkoviću, interesantno, malo je čudno sada upotreba reči, ali je da smo samo dva dana nakon ove zaplene droge u Australiji imali i vest da je pripadnik Kavačkog klana pronađen ranjen u Crnoj Gori. Reč je o Kotoraninu Vojnu Stuparu koji je sa prostrelnom ranom u predelu Vilice pronađen kod tunela Vrmac u Boki Kotorskoj. Jel mislite da te dve vesti nekako možemo da povežemo? Jer kada pričamo o tom sukobu i dva klana, negde se uvek te vesti prate jedna za drugom. Da li mislite da sad